Košarkaši Dunava vezali su drugu pobedu za redom i to nad ekipom Vršca koja je u prošlom kolu nanela jedini poraz borcu iz Čačka lideru na tabeli. Domaćin je od početka nametnuo svoj ritam i poveo već u prvoj četvrtini. Sa druge strane, gostima nije išlo ni u napadu ni u odbrani, što je rezultiralo nervozom i velikim brojem tehničkih grešaka. Mislim da smo jako loše ušli bez koncentracije totalno utakmicu. Vidjet ćemo razloge za to. Generalno, samo mi je malo odnos slobodnih bacanja mi upada u oči ovako, bez da komentarišem nešto suđenje, ali 37 bacanja naspram 12 naših, gdje vidim da su svi ostali parametri jako blizu. Čestitke mojim igračima na odličnoj utakmici, možda i najzrelijoj tokom cijele sezone. Znači, zaista smo odigrali kvalitetno od prvog do posljednjeg minuta. Naravno, uvek ima protiv ovakvog protivnika mora da bude i neki padova. Vršac je izuzetno kvalitetna ekipa. U drugom delu meča će Vršac u jednom trenutku prići na 5 poena razlike. Ali su popularni Alasi, pre svega šutom za 3 poena, ponovo došli do osjetnije prednosti. Na 7 minuta pre kraja bilo je plus 20 za domaćina, koji je rutinski priveo utakmicu kraju i konačnih 90-79. Nismo bili dovoljno skoncentrisani, ušli smo previše opušteno. To nas je koštalo na početku, kasnije i tokom igre. Mislim da je imalo uticaja to sa početka. Jako je bitno za nas da nastavimo u ovom ritmu. Nas sad očekuju utakmice koje bi sigurno išli da pobedimo, tako da jako dobra uzlazna forma i nadamo se da ćemo nastaviti u ovakvom ritmu i čestito bih ekipi Vršca na fer i korektnoj igri. Dunav već u sredu, u četvrtfinalu drugog stepena Kupa Srbije, igra protiv OKK Beograd, a zatim sledi gostovanje u Lazarevcu, dok će Vršac u narednom kolu dočekati ekipu Zlatibora.